dve lijepe konobarice mlade. Pa šta je ovo, kosti djeve? Gas internet, motaj kablove, ovo je kraj. Test, test, jel se čujemo? Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo u Svrljigu, tačnije ispred restorana Kamiondžije. Iako ne vidim nigde parking za kamion, tako se restoran zove ili ti kafana. Po mnogim preporukama, ovo je kultna kafana u Svrljigu i u samoj okolini Niša, gdje svraćaju ljudi koji vole da jedu, da kvalitetno pojedu i kažu da su jako obilne, da kažeš, porcije i male cene. Idemo to da provjerimo i da vidimo šta se dešava. Ostanite uz video. Dobar dan. Poštovanje. Ja smijem ja da zauzmem ovaj veliki sto? Jedno mjesto. Imam neko snimanje, ako nije problem, i zbog dozvole i sve ako. Super, hvala vam puno. Da, za početak neko veliko pivo, šta imate u ponudi? Zajčac Konjakšić koji je jedan staroplanin, krajnik en tubo od Vlaške mreti. Jelen pivo. Hvala. Konobarica je, nije konobar, odnosno dve konobarice koliko sam ja vidio, tako da za malo za promjenu, blagodarim. Hvala puno. Non stop me služe neki konobari u pičku, mat nikako naletim lepu konobaricu. Hvala puno. Jel ovo meni mogu da vidim? Jel ima šta da se preporuči ili da gledam? Pa vidi, ja sam čovjek od mesa. Ovo je kod nas sve super, tako da imate punjena vešlica, seljačka vešlica. Jel ima još na kašiku? Na kašiku imate pileća čorba, teleća čorba, imate telećeške biće, imate guz pasu i ovako. Ima sarma? Ne, to nema. Nema sarma, dobro. Ništa, pogledat ću onda malo. Da, su kod nas velike porcije, tako da... Pa ja sam velik čovjek. Hvala vam puno. Doručak, nećemo. Posebna ponuda. Odmah sam upozoren da su porcije velike, što sam i da kažeš čuo, zbog toga sam i došao, a što se tiče svega, kontam da pokušam da uzem dva jela pa da probam XXL mega ponuda. Pastirski belmuž za 4 osobe, druže, kako to da naručim? Dobro. Pohovana paprika, može. O, meni, boga mi, baš velik. Baš velik. Jel može mala pomoć? Izgubio sam se totalno u meniju. Da, baš imate dosta. Ono što sam vidio što bi sigurno, pohovana paprika, ako može. I što se tiče salate, krastavci sa belim lukom i pavlakom, ako ima. Nema. Salata. Dobro, onda samo papriku što se tiče salata. Znači, pohovanu papriku. Da, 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 pohovanu punjena, pretpostavljam. Ne, ona je samo pohovan. Samo pohovan. Ne, ovo pohovanu bi. Pohovanu bi. I što se tiče, vidio sam, imate raznih vrsta ćevapa. Banjalučki, sarajevski, to može sve pokomati. Sarajevski jagnjići nema. Sarajevski jagnjići nema. Dobro, a jagnjetine ili ima? Nema ni jagnjetine. Ajde nešto za glavno jelo po tvojoj preporuci, ono zbog čega bi se ja vratio u ovaj restoran, ako nije problem. Znači, pola porcije, ali puta dva, onda dva jela mi donese. Biću za poneti, nema veze. Dobro, važi, znači dva jela, okej. Da li treba lepinja? Nemoj, na nekom sam režimu, ne jedem hleba. Dobro, pomfrit, pekarski? Nemoj ništa ni od krompira. Samo proteini. Hvala ti puno. Konobarica veoma ljubazna. A što se tiče samog menija i ponude, stvarno ono ima svega. Hteo sam da probam, pošto ima onako više vrsta ćevapa i sve, hteo sam uzeti sve po jedan, ali kaže da nema jagnjeći i da nema sarajevski.
tako da sam se prepustio da kažeš samo njenoj preporuci. Cene kao cene nisam provjeravao, ali ono kad sam vidio XXL ponuda i svašta nešto i s obzirom da me ona upozorila na veličinu porcija, verovatno će da bude i dobro. E sad kakvog je ukusa i sve, to će da vidimo, tako da ostanite uz video. Što se tiče same kafane, izgleda onako prava kafana. Doduše nema karena, ni stolnjak i sve, ali vidim da ima dosta mesta za sedenje. Ima tri stola plus ja. Ono vreme je ručka i sve, ali je radni dan, pretpostavljam da je vikendom punije. Sve fino deluje, čisto, hvala Bogu, ima cveća, ima cveća. Hvala puno, a šta je to? Hvala puno. A paprike, već sam dobio za četiri osobe. Ali dobro. Belmuž. Konobarice, nešto tiha. Verovatno zbog kamere. Ali dobro. Ovo sam mislim već je u Nišu, ako se ne varam. Vruć sir, mastan. Mislim, unutra je brašna. Nek se malo oladi, baš je vruć. Edimo s paprikom. Biće ovde svega za poneti. A iskreno se nadam da je i ukus dobar. Paprika nije punjena, samo je pohvana. Hvala puno. S obzirom da sam s puta. Pohiraj malo tamniji. Da li je duže ostavljeno ili staro ulje, to ne znam. Ali ukus je odličan. Malo bemuža na papriku, a? Kontam da ovaj video neću nešto puno pričat. Paprika s belmuž. Ovo, da stvarno ne treba žuriti. Ma, slobodno. O! Hvala puno. Je li ovo cijela porcija ili pola? Pola porcije. To je pola porcije. Porcija, ovo je punjena vešalica, fenomenalna. Hvala, ili porcija pola... To je isto pola porcija, tako. Ostao sam... Pa trebam jedno dva sata vremena, ako nije problem. Au, svaka vam čast. Ovo me se nisam nadao, jebote, kad su rekli velike porcije, jebote, pogledaj šta je ovo. Kobasica ima pola metra. Pola porcije vešalice, ko negde dve porcije. Znači, šta je ovo, jebote, život. Au, ništa, daj da završim s ovim belmužom i paprikom pa da se bacim na posao. Vidim ja da će ovaj odmor dugo da traje. A usluga, dve lepe konobarice mlade. Što se tiče paprike, ide na stranu. Pa šta je ovo kosti tijeve?
Ovo su bukvalno najveće porcije koje sam do sad mogao da sretnem u restoranima. Još kaže gospođica ili ti gospođa da je pola. Lepo miriši, boga mi. Au. Mogu vam reći da mi je sad malo jasnije zašto se ovaj restoran zove Kamionđije. Razmišljao sam dok sam putao da li vredi svratiti sa autoputa ovde, pošto ima neki 20 minuta sigurno, ali ovo sad... Što je najveća fora, kobasica je ukusna. Da sve vruće, bukvalno sam sad nepce ispekao. Morat ću neku salatu uzeti uz ovo. Baš jako. Nisam bio spreman ovo. Izvinjam se, bi mogu neku salatu još da naručim neku osvežavajuću za ovo? Nemoj vitaminsku, daj neki... Imaš kiseli kupus ili svež kupus? Svež kupus. Svež kupus, može. Hvala puno. Ne znam kako najbolje da vam opišem ukus ove kobasice, ali kao neka kranjska. Ako znate šta je kranjska kobasica. Nije onako klasična domaća, ni roštilj, nego bukvalno kao kranjska kobasica. To je neki najbolji opis. Malo bemuža sa strane. Može pivo, još jedno, slobodno, da. Mogu vam reći da sam malo zbunjen pred ovolikom veličinom kobasice. Razumem žene u potpunosti. Izvinjam se. Hvala. Majko sveta rođena. Znači, pola od pola porcije je bukvalno pola kilograma. Edimo presek. Ovo mi deluje mnogo zanimljivije od kobasice. Dimljena, punjena vešalica, još sa sirom od gore. E, ovo iz uva. Kobasica kao kobasica, jeste ukusna, jeste velika i sve, ali ovo je pun pogodak. Samo vi znate vrlo dobro koliko ja mogu da pojedem i sve, ali ovo je strašno nešto. Bukvalno što sam naručio papriku, što sam dobio belmuž, kobasica i ova vešalica, 4 osobe lagano jedu, ali bukvalno lagano. Vešalica, mekana, lepo se osjeti dim, lep ima punjenje. Bukvalno nema greške. Bože mili. Što se tiče juga Srbije i hrane, pun pogodak. Ima da napravim serijal dole, dođem na mjesec dana, da se izuvam po restoranima za male pare. Mislim, što se tiče samih porcija, da je fora, ono kao pola porcije i sve, koliko je, brate, onda jedna, mislim, ako je porcija, onda je za jednu osobu, ali odličan marketinški potez, stvarno. Bukvalno moram da stanem. Ova hrana, ova količina je bukvalno prešla igricu. Gasi internet, motaj kablove, ovo je kraj. Tražim račun pa da se rastajemo.
Ovo mora sve zaponeti. Ko dođe ovde i pojede porciju bilo čega od ova dva, ja vam platim duplo. Znači, ovo je strašno, ali bukvalno strašno. Kapa dole. Moram još malo ovog da čapnem. Gledajte šta je ovo. Au, jebate. Ovo je bukvalno samo punjenje, bez vešelice. Ja bih mogao račun ako nije problem. Sve spakujte. Znači, ja ne znam šta je ovo. Sve mi se svidelo, kobasica jeste velika i sve, ali pored ovoga svega malo pada. Znači, svaka vam čast. Jesu non stop ovako porcije ili nešto od skoro tako fosirati? Strašno. Hvala vam puno. Znači, ovo je bukvalno se krstišem svaki 5 minuta. Kao što vidite sami, lokal se napunio i ni čudo. Mogu da zamislim kako ovde za vikend. Ja sam bukvalno bez teksta. Od same usluge, lepi konobarica, to ne može da se ne prokomentariše. Retko se viđaju u današnje vreme ovako lepe, kulturne, fine konobarice koje su i nasmejane i vide se da vole svoj posao i da znaju šta rade. A sam restoran, lepi stolovi, lepi stolnjaci, jake stolice, puno cveća u samom restoranu, odnosno kafani, ja bih ovo nazvao kafana prvenstveno, a posle toga restoran i rode, dođu ljudi da se opuste, da uživaju, da se druže, a i kvalitetno da pojedu, znači kafanski restoran, bukvalno, ili restoran kafanskog tipa, kako god hoćete. Kada uporedimo ovu količinu hrane i ovaj ukus i sve sa Evropom, mislim da su daleko iza nas. Možda smo mi daleko iza njih što se tiče nekih stvari, ali ovo oni da vide, ovo da probaju, prvi bi se doselili ovde da jedu ovakvu hranu i da uživaju. Tako da čekamo račun da vidimo šta se dešava na tu stranu pa da se rastajemo. Moja je topla preporuka da se dođe ovde, da se proba. Ako idete autoputem dole prema Nišu i ako produžavate dole ka Makedoniji, bukvalno 20 minuta svratite, dođite i da probate ovo čudo od restorana. Okej, možda je preterivanje što se tiče samih veličina porcija, ali vidim da ovde još niko nije ušao sam sem mene, tako da dolazi se u društvu sa porodicom, na ručak, na večeru i slične stvari. I mislim da je bukvalno onako vredno staviti na mapu i posetiti. Mislim da sam sve rekao. Vaš račun je 4000, sve ukupno? 4000 ukupno. Jel može karticom? Može. Račun je, znači, 4000 dinara. Punjena vešalica, pola porcije je 1450 dinara, 750 grama. Kobasica premium od metar, 1,1 kg, znači pola je pola kilograma, ali da ne dužim nešto puno priču. Evo kartice i ovo je za vas. Hvala vam puno na svemu. Opa, neka. Što se tiče same cene i što se tiče količine hrane koju sam dobio i koju sam uzeo za poneti, 4000 dinara je bukvalno kao da mi neko dao za džabe. Ne znam šta da vam kažem. Stavite like, stavite subscribe i dođite u kamionđi da jedete. Želim vam svako dobro, budite mi dobri, budite mi pozdravljeni, hvala vam na velikoj podršci i vidimo se neki u narednih slučajeva ili puta ili kafana ili kako god hoćete. Hvala puno. Malo sam izbunjen zbog konobarice i svega, bar se potrefilo kad nisam sa ženom da me služe lepe konobarice. A što se tiče za poneti, 2 kile. Ćao.